Filip i Mensur u žestokom klinču zbog Maje Marinković u toku nominacije ovonedeljni vođa Marko Janjušević Janjuš je za ovonedeljne potrčke izabrao Maju Marinković i Filipa Cara. Sledeći je reč imao bivši intimni partner Maje Marinković Mensur Ajdarpašić. Moje mišljenje o Filipu je jasno. Znate svi o čemu se radi. Pokazao je svoje lice kroz odnose sa tim ženama, videli ste kakav je on muškarac, videli ste. On konstantno stavlja akcenat na tetovaže, nije muškost obući se dobro i uralati na žene. On je tu da realizuje emotivno stanje osjećanja i zaljubljenosta devojaka koje se kunu u ovakvog muškarca. Nemojte posle mi nismo znali, nemam specijalno dobro mišljenje o njemu, neću da gušim. Mislim da je jedan od kockastih glava, pričao je Mensur. Bolje nego da maltretiramo devojku od 17 godina, odgovorio mu je car. Ja ne mislim ništa loše o tebi. Sve će teže i teže da ti bude. Ja ne volim da se ponavljam. Moje mišljenje sve čuli više puta. Ne treba uništavati emociju i osjećanja u ženama koje osvajaš, rekao je Mensur. Iz dana u kada vidiš da je nešto loše, bolje je prekinuti, rekao je car. On razmišlja onom drugom glavom. Niko vas ne tera ni na šta. Maja i ja smo proveli vreme u trojci, sada smo korektni, ne treba da imam komunikaciju sa njom jer je u vezi. Smatram da je jako dobar čovek, kada je sa nekim u šemi. Poslaću Filipa u izolaciju, završio je Mensur. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.